Ana dobila za čića. Nisam ga dobila. Pa šta da radimo? Nismo ga našli. Kupila ga žena. Ne znam za koliko para ga je kupila. Slimiš. Is that your type? Huh? Pogledaj me. Ne mora da se smeš toliko. Šta, srećno sam da si ga našla, zašto ako nisi, onda bi umreo. Nisam ga našla, on je našao nas. On je došao do ulaznih vrata. Stvarno? Pa kažem ti, kod ti je bila ispred ulaznih vrata. A ako je drugi slučajno preživo, on će da umre. Jer ne može da preživi. Oni su divi. Oni će da, čekaj da preživi, da jede travu. Neće da ništa da mu bude. On kad poraste, svako kuće može da ga uhvate, zato što je mnogo veliki. To nisu brzi, divlji, zeče, to je običan pitomi zec. I što si ga sad pomerila? Stavi ga tamo. Gledaj šta je već ispalo na ovo. Stavi ga unutra u kveščić. Šta? Šta je već ispalo? To, te mrvić. Jer ti znaš da vam prlja? Znam to. Pa i ja sam prljava baš sad. Da, ali moj krevet nije prlja. Znači, ti idemo da pitamo bila nešto. Da li ima da je? Džima još nisam pitala šta je odlučio. Ja sam mu rekla možda da ga stavi na Craigslistu, da ga da besplatno. Da? Da ga proda. Pa nema sad macuke. Gde da ga čuvamo? Pa ja sam uzela baš puno rane. Znaš one kontejnere? Sigurno.